Mi smo, ono što kažu, ja mogu da kažem slobodno, mi smo par godina već unazad najbolja stanica granične policije u upravi granične policije u Republici Srbiji. Rezultati su Bravo. stvarno, su, znači, neverovatni. Počeo od opojne droge koja je bila, primjer, 2 tone 2019. godine, 2018. isto bila interesantna. Prošle godine, u vreme korone, dok je, znači, trajala korona, mi smo imali nekih skoro 250 kg opojne droge, opet i sa smanjenim brojem putnika i sve, ali dođu ovde i onda nalete na gradinu i to je to. Napreduje sve, tehnologija napreduje, Tako. kadrovi napreduju, ima edukacija, Tako. naši carinici i naša policija su poznati u svetu. Šta je to što imamo novo što se tehnologije tiče? Pa moram vam reći, ja moram da odam počasti Ministarstvu unutrašnjih poslova, u stvari zahvalnost Ministarstvu unutrašnjih Tako. poslova, sektoru za obrazovanje i usavršavanje. Stvarno MUP čini sve da se radnici stalno obučavaju, kako god stiže nova oprema, a ja mogu da kažem slobodno, na gradini se nalazi najsavremenija oprema koja se tiče graničnih poslova. Svi su obučeni, svi znaju da rade s tom opremom. Oprema je, opet kažem, najnovije tehnologije, počeo od ručnih rendgena, preko skenera, preko svih instrumenata, tako da se MUP trudi da u svakom trenutku nema zaostajanja u nekoj edukaciji, obuci vezano za to. Mnogo nam pomaže u radu, naravno, ali opet je čovek taj koji je bitan za pronalazak bilo čega. Instrument Upravo je to. samo tu da nam pomogne u Tako svemu je. tome. To smo malo prekonstatovali sa vašim kolegom. Carinik i policajac ovde na graničnom prelazu mora da ima osjećaj, mora da ima, kako sam rekao, Tako je. oko, nos, Tako je. da razlikuje. Ja sam siguran da kogod od putnika ode, pa i ja isto odem kod Bugara, na primer, ni meni nije svejedno kad dođem na granični prelaz. Da. Tako da, ako radite bilo šta ilegalno, verite mi, niko niti može, niti, ne znam, može da bude miran. Znači, to je interesantno, opet je taj ljudski faktor najbitniji, ta psihologija koju policijski i carinski službenici primenjuju, i te kako znači puno. Onda ne može po tome svako da radi ovde. Kako ih Može, procenjujete? može, Može, ali ne može, može ali će drugo. se, ali će se naučiti da radi kako treba posao. U stvari, opet kažem, ima ona stara izreka, naša zanat se krade, a ne uči, prema tome svi oni malo po Tako je. malo jednog drugog uzimaju, kradu i dobri su svi. Opet kažem, ja stvarno, Ministarstvo unutrašnjih poslova čini sve da odabere najbolje ljude. Tako je. Najbolji ljudi se i šalju na ovaj prelaz prve kategorije, ako ne najveći, jedan od najvećih prelaza u državi. Tako da, i te kako MUP vodi računa da na ovim prelazima budu ljudi koji stvarno znaju svoj posao, a sve ovo radimo u cilju zaštite Republike Srbije i prvenstveno Pre građana i svega naših Pirota i građana, Dimitrovgrada. tako je. Tako je.